Kako to ranije praksa nalaže, gospodine predsjedniče, evo prilike da i sada najavimo predstojeću sednicu Skupštine opštine. Jedno od jako važnih pitanja jeste rebalans budžeta, preraspodela sredstava, kako bi se ova nimalo baš tako laka situacija prevazišla i brojni veoma važni poslovi realizovali. Ja mogu da kažem vezano za i ovaj rebalans, izvinjate, ovaj rebalans sada koji ide i rebalansi koji su bili do sada tokom svih ovih godina, mislim da to je jedna pozitivna situacija u samoj opštini gde je jedna od retkih opština, opština Pirot, koja u ovom trenutku ne duguje nikome, koja ima sopstvena sredstva na računu i ovom prilikom praktično raspoređuje ta sredstva za one potrebe i namenu zašto, šta misli da radi. Znači, tu je most, jedan drugi i to su još mnoge druge, recimo pozemica, davanje toplani za kupovinu mazuta i tako dalje. Znači, jedna vrsta rasporeda sredstava na koji način će se one trošiti dalje, znači, takva jedna odluka se donosi. Mislim da je to dobro, jer stvarno možemo biti ponosni na opštinu Pirot kad pogledamo sve druge opštine. Ja sam pre neki dan bio u Zaječaru, mogu da kažem da je to jedna katastrofa. Oni duguju, da kažem, ono narodski Bog i vragu. Vrtići, radnici u vrtićima već duže vremena, 5-6 meseci, ne primaju plate. I u drugim delovima, u komunalnim preduzećima, znači, jedan opšti haos. Kako će oni to da završe, ne znam, neka im je Bog na pomoći. Zato kažem da možemo biti sretni, što mi i kod nas javno preduzeće imamo pozitivno, opštinu kao pozitivnu, koja sve servisira na vreme i nikome ništa ne duguje. Upravo kada ste rekli sada recimo da je to dobra stvar kada se rebalans radi, naravno, jedno domaćinsko poslovanje zahteva da se prebacuju sredstva sa jedne pozicije gde se možda manje troši na drugu poziciju, a mi upravo imamo recimo tu kapitalne poslove kao što je rekonstrukcija mosta Gazela, izgradnja novog mosta, i zbog toga će, je li tako, najveći deo sredstava biti upravo direkciji prebačena. Tako je, i 100 i nešto miliona koja će ići za novi most, drugi ring. Održavanje ulice u gradu. I održavanje ulica i tako dalje i tako dalje. Znači, u tome smeru se ta sredstva raspoređuju. Znači, to je najbitnije. Znači, nije samo daj nešto da pokrijemo neku platu ili nešto, ne, nego upravo te kapitalne investicije da možemo da realizujemo. Dakle, novac se ulaže u investiranje, ulaže se u pravom smislu reči. E, dobro, šta možemo da izdvojimo takođe od nekih tačaka, od tema koje su zapravo važne i pobuđuju interesovanje? Pa evo, možda završi račun opštine Pirot. Mi smo imali, da kažem, reviziju toga računa, to smo u obavezi svake godine. Ako nemamo te državne revizije koju nam, da kažem, vlada Srbije obično šalje, onda nam oni daju signal da mi možemo da uzmemo neku privatnu reviziju koja je ovlašćena, sertifikovana i tako dalje. Mi smo to na tenderu raspisali, jedni su se javili, došli su ljudi, odradili su taj deo posla i sad dobili smo izveštaje od njih, ti su izveštaje sasvim ok, znači nisu ništa pronašli što bi nešto smetalo ili zakonski da nije u redu, znači sve je to ok. Ili trebalo korigovati eventualno. Ili trebalo, ali za sad još uvek nema ništa. Mislim da je samo u pitanju imovina opštine, jer je to vrlo teško konstatovati u ovom momentu koja je to imovina same opštine, jer se nešto vodi državno, nešto opštinsko, nešto zadružno i tako dalje. Sve to nekako nedefinisano i vrlo je teško napraviti jedan spisak imovine koja posuduje opština, ali dobro, radi se na tome. Upravo smo juče razgovarali o projektu koji ste, koje je lokalna samouprava pokrenula, da se ovo pitanje rešava zajedno sa Nišom, jel tako? Jeste, zajedno sa Nišom, pokušat ćemo nešto da to rešimo, pa verovatno ćemo, ako ne ove godine, ali naredne godine, i to pitanje da na kraju da rešimo. I to su opet sredstva koja se dobijaju od Evropske unije, ne trošimo naše. Projekata ima sasvim dovoljno, sa kojima ćemo konkurisati kod Evropske unije, u prekograničnoj saradnji i na taj način smatram da ćemo opet privući dobar deo sredstava, a ta sva sredstva će doći, znači, u Pirot za nešto, odnosno za neku izgradnju, za neki projekat i mislim da je to kapitalna stvar za ono što mi želimo da uradimo. Od ostalih tema, evo samo lako da prelistamo, šta još možemo da izdvojimo? Pa nema nešto posebno, da kažem, evo malo pre sam rekao da
ima tu izmene programa kod komunalca, kod gradske toplane, ali to je sve u smislu nekog rada, nekog funkcionisanja, a sve što se danas radi mora se programirati, mora se donositi odluka i tako dalje. Znači u tom smislu i oni ovdje imaju neke izmene u programima, isto kod toplane, da bi mogla da funkcioniše. Znači sve to u smislu same funkcije svih tih javnih preduzeća, a i same opštine.